Pa, Ajderijski. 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 Evo ga. Ti kažeš poplatio. Ajde. Znači kad ti tu kao nije živio. 8 ingenu što muljaš opet neko novi tank. Nije bre nego sam i očistio. Predam. Pitanje. Znači kako idu? Prvo idu u stari... Eno ti tamo, ne. Eno ti već popisano sekund. Znači ima uvijek jedna redosled isti na svih. Eno ga tamo, znači ono. Ovo su sada naše. Znači ovdje nema ulaska do kraja. Da pita ko je, čija je, šta je. Sekcije, da objasni kriterijum takmičenja kako će Što ću nešto da vam kažem? Sjedi, uzmi, nađi stolicu, sjedi. Sedite i slušajte. Nešto ću da vam kažem, pa dok posle bude pričao, vi o tom prvom razmišljate. Obzirom da ima 80 ptica. 80 ptica najmanje 12 sati bez prekida suđenja, možda i više. Znači ne možemo da završimo suđenje do 10. Predlog je, nemojte da se izjašnjavate, razmišljajte da sudimo 10 minuta. Ako se Demirko, znači, predlog je po 10. Ako kažete 15, sudimo 15. Uopšte nije sporno, izdržat ćemo kako mi tako i vi. Šta je bitno? Sudimo oštro. Sudimo strogo po pravilima. Znači, priče. 3 repa, ovo, ono, to ne dolazi u obzir. Kanarinska tura i rep, diskvalifikacija. To je trebalo da bude od uvijek i treba da bude od danas pa nadalje. Tako smo i sudili u početku, ako se sećate. Znači, striktno po pravilnicima. Ako se složi većina, ona manjina što se ne slaže, šta da im radi? 2 kanarinske ture, automatska diskvalifikacija. Otpeva 3 repa. Diskvalifikacija, nema šta da pričam. Znate šta su repovi, mogu ja i da objasnim, ali vi znate šta je rep. Znači, sudimo oštro, odvajamo isto, znači bodovno. Lake ture, znači do 5 poena. Ne može svaka ptica da ima 4-5 poena. Plitke ptice zna se kako se sude, dublje i spore zna se kako se sude. Teške ture. Ptica koja dobro peva, što mi ne bi ptici dali 8-9. Ako peva i 10. Ako peva, dobro, znaš, za najveću ocenu mora da bude vrh vrhova, znači i 10, uopšte nije sporno. Znači, nagrađujemo ptice koje idealno pevaju, koje punim glasom, koje su duboke, znači kako pevaju, čiste, najjasnije, i te dobre ptice koje su takve, nema razloga da ne nagrađuju. One koje imaju problem sa drugom, neraspevane ptice, nećemo suditi. Ovo je takmičenje pevača, nije... Tako je. 67 pticama do sad, samo da znaš, nema 80. 70 ptica, izvinite. Bez upada, molim. 6 ptica sudimo na sat. Dobro, evo samo da vam kažem koliko... 70 ptica je 11,5 sati. Dobro, eto da znate. Ima jedna novina do prošle godine, do Skupštine. Imali smo sa svim drugačijim kriterijom suđenja. Iz razloga što je dozvoljeno bilo... Ako mogu ja da kažem i nekad završiš. Kriterijum je bio sa svim drugačijim. Mogao da ima i 10 repova da se toleriše. Nema. Bane i ja smo se dogovorili da više toga nema, a Skupština donala odluku, znači sve što se Ako mogu dešava... sad ja da kažem vezano za to. Ta terminologija repić, rep, to je uveo neko u skorije vreme. Kanarinac ima jedan rep, rastemo iz dupeta, ima slavojske ture i sve što nije slavojska tura može da bude ili kanarinska ili greška. Mi smo lepo doneli, znaš i sam, da je dozvoljena jedna kratka kanarinska. Sve što je povrh te jedne kratke kanarinske je diskvalifikacija. Znači ne može da ima dve. To je bilo... Bilo je dok je suđeno da kažem kako treba. Iz tih razloga sada kad je počelo da se gleda kroz prste, imamo situaciju da se donosi po 100 ptica, jer čovjek kaže šta me briga repovi,
kurci, palci, može to prolazi i ljudi. Kad se počne da se opet diskvalifikuje sve što nije za takmičenje, opet će to da se dovede u red, da ljudi donose samo ono što zaslužuje. To je broj 1. Dozvolite, naravno. Nema ko jeste bolje, to se zna da mora da bude tako. To je broj 1. Broj 2. Mi smo svi došli na takmičenje u pevanju. Znači ne u šaputanju, u čavrljanju ili u neraspevanim pticama. Znači kad počnu da se diskvalifikuju ko što je bilo nekad, znate obojica, i ja sam sudija s vama, čim ptica nije u punom glasu, kući pa ga donesi drugi put, opet će ljudi sve to da donose. Znači, nema pooštravanja kriterijuma kao sad ćemo da budemo, nego ima samo da se sudi strogo po pravilu. Najpoštenije što može, ništa oštro, nikoga niko neće da seče, nego da bude oštro. Ne, ali oštro u smislu poštovanja pravila. U smislu pravila mora da se poštuje. To je, znači, dozvoli. Jasno, ne. Ma nema, to smo mi odlučili još kad smo počeli. Ko je popustio u kriterijuma, nije bitno, ne da ne ulazim u to, ali da se vratimo na normalan put. To je broj 1. To se, znači, svi slažemo, mislim da nema potrebe. Ovo za 10 minuta, pošto ima puno ptica, ja hoću da podržim, mada se takmičim, ali evo ljudi koji se takmiče neka glasaju, pa ako se slože da bude 10 minuta, ako se slože da kolekcija ne bude pola sata jer je sumanuto, Kolekcija je 20. ne mora ni ona 20 da bude, zašto bi bila ako sudiš ti kad slušaš pojedinačnu pticu 10, sudi i kolekciju 10, slušaj ga, jebi ga. Možemo mi da ispratimo kolekciju kao 2 ptice. Pa onda zovite ovoga nekoga ko je, nemojte mene, nekoga ko vam je, da kažem, To kako se dogovorimo? pa ne znam, sada treba da se dogovorimo, svako nek da predlog. Ja sam za svaki predlog koji će ljudi da ovdje izglasaju, ja ga podržavam. Prvi glasam da bude 10 minuta i ćao da sam. Za pojedinačno, za parove. Ja mislim da to malo da to stupamo od pravilnika, prema tome nek se sudi do 10 sati uoči. Pa ne, ali dobro, dozvoli, to je tvoje mišljenje, sad smo stavili na glas. Ne. Aj sad sudimo po pravilniku, s ove strane po pravilniku, a s ove strane da izađemo iz pravilnika. Dozvoli, vidi, sudimo po pravilniku, a vreme takmičenja smo stavili na glasanje. Ja sam. Pa i to je u pravilniku, isto vreme takmičenja. I u pravilniku je da se donesu, u džentlmenskom pravilniku koji smo mi napravili je izglasano da se svi donesu po plafon 2 ptice pojedinačno. To smo nekad džentlmenski imali dogovor. Pa sad ljudi to donose po 6-7 pojedinačno. Ako ćemo tako. Ali nema veze. Znači, čovek koji je sudija je dao predlog koji je na glasanju. I odpoštovaću volju većine. Jeste, i većina će da odluči. I kraj priče. Ima jedan veliki problem. Ljudi su iz Albanije došli. Ljudi došli iz Prizrena, došli iz Makedonije, raznih mesta. Treba da se vrate, kad će oni da stignu ujutru tamo. Eto, to je razlog zbog čega je dao predlog da bude 10 minuta. Da ispoštujemo ptice, ali da ispoštujemo i ljude koji su došli. Eto, samo zbog toga. Ništa drugo. Kako se Mi dogovorimo? ćemo sudimo ovdje, pa dok završimo zadnju pticu mi ne idemo. Kako se vi Dobre, dogovorimo? kaži ko je za 10, ko je za 20, doviđenja. Ne, ako ste razmislili, ajde. Ko je za to, evo, ko je za to, pričam, znači glasaju ljudi koji su doneli ptice. Koji su, tačno. Ne, oni su došli da gledaju, nego takmičari. Ko je za to, Sale, moma, gde je? Izađu ovdje, zovi ljudi. Ovo, izađi na čas. Izađite svi. Samo trenutak. Samo takmičari. Ko je za to da se sude ptice 10 minuta? Čekaj, za pojedinačno. Ma sve nek se sudi, sve 10 minuta i gotovo, šta A sad? kolekcije ćemo da sudimo kolekcije. Diži ruku, bre. Ne, kažem ja, glasam za sebe. Vidio se, Dobro. diži vraca. Ko je za to da se sude po pravilniku 15 minuta? Čega? Pojedinačno. Dobro, jedan je za to, ovo ostalo, znači obzirom da su svi sem Zlatka, za to sudimo pojedinačno, mladi pojedinačno, stari pojedinačno, mladi parovi, stari parovi, sudimo po 10 minuta. 10 minuta, Teres. Kolekcije 20 sudimo... minuta. Ne može da ostanu isto. Nema mnogo. Ali nije isto, bilo 25. Apsolutno ne, bilo Bilo je je pola 20. sata, Bilo je 20. 20. Sada 15 minuta, skini 5 Ko je minuta. skinut, ovima 5 skini. Ko je za to da se sude kolekcije 15 minuta? Dobro, ko je protiv? Znači, da ne bude priče. Ponovi priče. Sami smo donali odluku, sami će Dole i to je dobro, što Mlade završavaš posao. pojedinačno, mlade parove, stare pojedinačno, stare parove su 10 Sad ću ja... Dobro, pa nije vam dobro.
Evo je vrlo vrlo dolazi. Neki kuće. Moć negdje, ne da. A meme je pošao bio. Evo i Google. Evo sad poceni, nije tako. Čika zleo. Znao sam. Čika zleo, ovakve ture samo ti imaš. Neko više. Čim je otpuo viru, znao sam da je Kragujevac. Sumnjem. A možda bude i moje i njegovo. A? Može to da bude kombinacija. Moje i njegovo. A, pa ne znam. Evo, najbolje zna. Nešto mi debeo po krupan. Ne, to je od ovog vremena. A Okarević ovaj. A verovatno, čim je inače. Evo ovaj vrlo vrlo. Bilet. Još šta je? Šta? Mladi.
Si vidio da je bolestan, kad si ga vidio... Bolest izdao se ga sam normalno, sasvim. Možda su uplašili. Čega, super što je ovaj pevao, i to pevao sasvim solidno. Kakvi solidno, da autor za utis. 22. Ovo se čuti? Pa dobro, neće sada, Ovo je ne ti hirurg. kažem šta je. Evo njega sad slušao da vidim šta je Ima zapaljenje kuće. Ovo je asistenta, onaj dok... Neće. Džabe. Evo on sad misli odakle da krene, pa da slomi ovoga tamo. Onda dok krene ga složi. Evo sad ću da krenu. Sad ću da krenu. Kad probudio sam ti rekao, bre, spava ptica. Sad će da jede? Neće, sad ću početi da pevam. A ptice ne pripremljene. Jel to onaj belobradi ovaj ovaj? Znači, samo je rekao, vadi to. Znači, ne mogu da verujem. Bijeli gile, ovaj dvojica belobradi. 10 minuta To je priprema. belobradi. I onda se ide do serije. Evo. Sad on peva sad. Nismo mi mučali. Ajde, dajte. To dečko drži 2 godine ptice. I pevaju bez kanarica. Prošle godine je bio osvojio prvo nego treće mjesto. Šta? Prošle godine je treće mjesto osvojio. U parovima. Ja sam gledao kaču slikom tih ljudi koji to radi. Da se ne brukaju. Može putu i putu. Će da vidimo kad dođe. Vidi gospod sudija da vas pozdravi. Kažemo ljudi, daj da se napravi nešto da mi donesemo ptica toliko lupam u Kragujevac da donesemo 50. Ako neko ne zna šta je dobra ptica, da dođe neko ko zna da mu kaže nemoj ovo da nosiš, ovo nije za takmičenje, nije primjereno da se Ima 55. Zumeš da ti je to? Jer pazi, izvini što ti upadam u reč. Ja sam siguran da među ovim parovima ima sigurno ponekad dobra ptica, neko neće. Tako originalni sudijama. To je sad za ovo poslednje što ne sudije. Ovo su ocarske liste. Krejović, ovaj Slušaj, ovo je za vas, ove liste sudijske. To vi šaljete savjet. Dobro. Ovo su naše. Ne, vi šaljete savjet. Ne. Po pravilu... Nemoj ti da se mešaš sa ljudima ovo. Vi ovo šaljete, organizatori šaljete... Ja znam da je nama rečeno, sve liste i Bojaša i vaše, sve sudije dobiju primjerak i one šalju savjet. Sudijskoj organizaciji. Mi šaljemo izveštaje, a vi šaljete... Dobro, mi ćemo poslati. Sigurno. A mi šaljemo naš izveštaj koji se bazira na osnovu ovih rezultata. Milovanović Dejan, gde? Milovanović Dejan. Dejan Milovanović, ko je taj? Bagzi.
Nije tu. Ajde ovako. Ako si ti Dejan Milovanović, onda tebe. Nisam Dejan tu. Milovanović, nisam bagzio. Uđi tamo zovete, bez veze. Najbolje ne, zašto bi te zvali? Ajde, drži. Evo ga, evo. Martinović. Martinović. Evo, drži nego izvolite. Martinović. Zeka, gde je Zeka? Kopiram pa ću plaćati, pošaljem original. Mi treba ljudi, kopiram da ja ti kopiram i to tako. Najbolje ja da ti... Martinović, Saša. Šale, gde je Saša? Zeki, Nikolić, Mišlja. A pazi, nisu pevali. Veselinović, Deki. Pavle. Dodaj. Jovanović, Siniša. Zlatko. Gde je Zlatko? Daj Zlatko. Upiši mi ovdje samo da se vidi ovaj broj, ne vidi se da mi treba možda za staro. Evo ti staviš sam, nemoj. Upiši, nema šta, evo ti upiši ovdje ili pešta. Šta da pisam? Ovo nemoj ti namrsiš tamo. Daj, nemoj se bavati, znači radite neke stvari. Ovo mladi Pavle, evo. On je... Imaju pravo, brate. Vidi, imaju pravo svi. Dok smo tu, sve može staviti. Imaš još koji? Niko. Tika bar da ga svi vide čovjek. Evo ga, dajte čoveku. Izvolite, Buraj. Niko. Napolje onda. Dođi vam. Čekaj. Ima li još? To ti je diploma i unutra to. Ajmo ovome, kako se zove? Gospodo, ja vas sve pozdravljam, posebno pobednicima, svaka čast, moram da vozim ove godine. Moram ljudi da vozim. Kemal, gde je Kemal? Ajde, prijatno. Kemal, dođi vam. Pozdrav ljudi sinoć. Prvo i drugo mesto. Juniori. Pojedinačno. Pojedinačno. Evo, ovo. Daj, ovaj i ona. Pojedinačno, prvo i drugo. Prvo i drugo. Mogu ja da kažem dve reči? Evo sad ću, šta ću da njema da njema. Pozdravite šampiona. Da, sad čekat ćeš ovo. Ovo. Ajde, čao. Majstore, čestitam. Okreni se tamo. A šampion, je li on šampion? Jeste. Sačekaj. Još jedan, taj je najvredniji. Ovo je od Saveza. Dobar je. Snikli u sebe sad. Bravo, Sljedeći put jake da donesu. Ali nekaj mi pekaru. Ne, Mile voli jagetinu, nemoj Mile. Sad, jesmo vama... Žuri još neko na autobusu da vas, ne? Ne, mi smo kolima. Ignjati glasno, dobro, to ćemo deliti. Ajde sad reci nešto. Samo nešto da održi neki govorčić. Kratko. I objašnjenje. Znači, danas je bilo ovako, ja gledam i analiziram ove stvari i ovdje imamo 2, 4, 6. Kod mladih ptica imamo 8 ptica koje su osvojile dovoljan broj poena da su mogle da osvoje zlatnu medalju, ali izdvojilo se 3 najbolje, znači sa 126, 105 i 104 boda. I to su, znači, kao što ste vidjeli, Kemal, prvo, drugo, Ignjatović, Zlatko, treće mjesto. Kod juniora parovi imamo 4 para koje su osvojila, aplicirala i mogli su da osvoje medalje, ali znači prvi je bio Nikolić Dragiša, drugi Zeko Braha i treći Martinović Milija, znači 173, 163, 139 bodova. I kod seniora nije bilo ni jedne ptice koje su osvojile dovoljan broj poena da osvoji zlatnu medalju. Imamo ovde 3 ptice koje su osvojile bodove da mogu da budu nagrađene. Znači imamo 2 ptice sa 87 i 85 bodova koje mogu da dobiju srebrnu medalju i ja predlažem da vi date jednom i drugom srebrnu medalju, odnosno drugo mesto. I imamo jednu pticu koja je osvojila dovoljan broj bodova za treće mesto. Šta znači? Znači, Milovanović Dejan srebrno, Veselinović Momo Veselinović Momo također srebrno i Veselinović Momo bronzanu medalju. Znači, 2 druga i 1 treće mesto. Ovo kažu pojedini. Još nešto hoću da vam kažem. Evidentna je greška koju smo mi napravili
Dve ptice su pevale jako glasno, jedna i druga, preklapale se jednu drugu i mi smo u jednom trenutku videli i imali utisak da peva i ova. I dali smo ptici minus 8 poena, što ptica definitivno nema. Preslušali smo pticu, ispravili smo našu grešku i ja stajem iza tog potpisa koji sam stavio na listu, znači nijednog trenutka me nije ni stid. Kajem se samo što nisam u toku suđenja odsudio kako treba, ali sam posle morao da i ja i on da ispravimo tu našu grešku i to je činjenično stanje. To je tako kako jeste, može se ljudi ko kako hoće, ja kažem 2 srebrne i 1 bronzana medalja. Momo je u redu. Nisam ništa rekao, nešto drugo ti ja pričam, ja sam otvorio neki drugi dovoljne i pričamo i drugarski znamo se, ali ja ti pričam šta bi se desilo, znači sad... Nije bila namjera niče da se napravi greška ili kad se radi... Ja znam šta se dešavalo i prošle i preprošle godine. I nadpreprošle i prošle godine. I ja se sudili smo kako smo udili, uradili smo kako uradili. Ko radi taj greš? Nikoga ne prozivam. Ali može se prozivamo do ujutro ako hoćeš. Ako smatraš da treba da se... Tebi. Ako smatraš da treba da se prozivamo, ja stojim. Može kad hoće se prozivamo. Hoćemo za prošlu godinu. I za prošlu, za preprošlu, i za sva... Pa si se takmičio sa Zlatkovim pticom. Pa takmičio se i takmičio se uvek. I sad falširam i opet ću se falširati. Ne možeš da falširaš, pa nećeš više. Evo ja ti kažem da nećeš više nijedno. Ne, mi smo dotle došli. Ne, hoću ja da pričam šta si ti radi. Nemojte sad. Ja imam obraz, neću da pričam. A ja nemam obraz. A ti nemaš, ti si mene sad tu mažeš, ali ti si stari meni i otac možda budi, pa pričaj šta hoćeš. A ja neću pričati za tebe, a imam dokaze šta si ti radi. Nemoj da me prozivaš. Ja najpošteniji na svetu sudu. Nemojte da govorimo o nije vreme, Ja sam te pitao da li hoćeš da se prozivamo, a nisam te prozvao ni prošle, ni preprošle i znaš kako smo razgovarali. I nikad to nisam želeo da radim. Ti si me sad na teru i rekao si mi prozovim. A ti lakše sad? Nije. Ti lakše? Ne. Idi kući pa spovedati ti lakše. Nije mi lakše. Si srećen? Ne. Ajde, dobro, nećemo... Ja imam obraz, ako ti nemaš. I ja imam obraz. Ti nemaš. Ja imam obraz. Sad vidim se ti imaš. Ja nisam slagao ništa. To je što se ispravlja lista, pa samo ti pao kamen sa srca, vidim si nešto mi rekao. Nikad rekao do sad nisam. Kaži slobodno kad god hoćeš. Dok svi drugi live i pričaju, ja sam čuo. Kaži kad god hoćeš. Ja sam čuo, ja sam to falširam. U društvu sam. Jeste. Znači, to je ptica moja, jedeno, moju Alpinu. Ne znam ja ko je pisao, samo da znate. Ispravio. Po pravilu, medalju dobija odgajivač, znači čiju alku ptica nosi. Možda je taj odgajivač meni prodao pticu i možda je ta ptica prva na izložbi, ali medalju ne dobijam ja kao što sam je kupio, nego Pera koji je tu pticu odgojio i Pera koji je tu pticu napravio i strenirao. To je pravilo. Da ima koji ne znaju. Nisam to, što ne znam neka noć. Ajde, ptica i što je sve ovako prošlo kako treba, ja mislim da smo mi kao društvo ispunili sva ova događanja da bude sve kako treba. Ako neko ima primjedbu, nek je odmah ovde kaže u vezi organizacije društva Slavuj, da li ima neku primjedbu na prijem, na svemu što je bilo, bilo šta. Bilo loša klopa. Iduće godine ti ćeš da organizuješ ja više ne dolazim ovdje. To si rekao i prošle godine. Znači ne dolazim više. Prošle godine si isto rekao. Zato nikad nemoj da dolazim više ovdje. Ja mislim da ste zadovoljni. Sve je bilo odlično. Sve je bilo broj 10. Znači da podelite ove medalje. Evo sad ćemo. I sljedeći godin ovako i nema problema. Svake godine sve bolje i bolje. Mi slušamo primjedbe i onda gledamo da ispravimo šta ima da se ispravi. Naš pečat je tamo. Ne Zlatko. Zlatko! To ti je to, diploma je to. Ovo ti je pečat. Nema, zajedno. Dragiša, mladi pa... Uveš sad si kupio pizzi, kurac može za sve. Mladi, Dragiša, prvo mesto. Aco! Kad je počeo da kupuje na istore, svaka čast na istore. Za store si.
ću da dođem ujutru pola sata. Znači, stvarno delo. Hoću. Moram profesoru da će ti... Ja imam ptice do ptice. Zavisi. Samo ne stavi. Pojedinačno stari. To je ovo. Pojedinačno stari. Kažu, sretnjak. Bravo, prijatelji. To mladi ili stari? Stigne, ja? Gde je moma? Drugo mesto. O, Moki. Drugo i treće mesto. Drugo i treće. A meni? Šta tebi? Neće da daš ruku. Ajde, Onda sereš na nogu. Da si čuo? Imam obraz. Ti mene poznaješ. Ja imam obraz. Vane, vi pečete staviti. Ovo je Zagreb. Čestitamo. Moki. Vane, kupi se ovo peče staviti. Ovo ćemo da stavimo Za dva druga mjesta. dva druga mesta. Čekaj, to je opet